šali da mlade više nije. Svoje želje pred drugima krije. Narod kaže sigurno ste znali. Pretvara se, ništa mu ne fali. Neka vreme prolazi, neka duša zmi. Da, lepa stara pesma, a zašto pitaš koliko mi je leta? Milena Lazarević Popović, moja gošća u Neka pesma kaže, još samo da nam odgovori na pitanje ono s početka emisije, a to je da li planira brojne divne singlove koje si izdala što eto, sama, što u duetu. Apsolutno, duše moje obavezno kao pobednička pesma Sabora, da objediniš na jednom albumu PGP-a. Apsolutno, i nadam se da će se to desiti u skorije vreme, eto, da zaokružim sve ovo što sam radila prethodnih godina, i naravno nadam se da će taj ceo projekat poneti naziv Duše, duše moje, što je pečat, ajde da kažem, neke moje karijere do sada. Ništa, kada bude albuma, mi se vidimo ponovo. Hvala puno. Biće da tada i nekih lepih novih pesama. Pa, sigurna sam. Hvala.